Praznik za uši pravi, ja ću najaviti čudo deteta, mogli ste ga vidjeti i u zadruzi, eto baš kad je bila slava Sveta Petka, kad je svirao baš s orkestrom Gorana Todorovića, to je mali Joca Vasić Piromanac. I Joco, mi smo oduševljeni, evo za godinu dana si i porastao i još bolje sviraš, pa šta da kažemo, čime te hrane? I brkovi ti izrasli, ja ti nego moji, evo. Ja moram samo da primetim da je neko jako ponosan na tebe, kao što ja sam slučajno primetila, i da su mu čak suze pošle, tako da sigurno si ti srećan zbog toga što je otac tako ponosan na tebe. Stvarno, ti si jedno stvarno divno dete i zlatno dete, i ja kao da se rodio, sve vreme sam fascinirana kako ti sviraš to i kao da se rodio sa violinom, svaka ti čast.
Ja ne verujem, gledam i ne verujem, brate, tako mali, a dinamitan, da, što bi ali se kako to, pazi, ljudi koji znaju, koji se prate tu muziku... Ti se, Boro, više razumeš, tako da prepustamo tebi. Pa ne, pa svi ćemo normalno ja pričamo. Ja moram samo da mu kažem, da, ja se naježila i baš sam pokazala Bori kako se ježim. Ti tvoji pokreti dok ti sviraš i to kako ti emociju prenosiš, ja sam oduševljena. Da, kao da je violina deo njegovog tela. Da. Evo, Joca, ti se predstavi koliko imaš godina, dakle dolaziš, odakle potičeš i kako to da baš dođeš da sviraš violinu. Da, ja se zovem Jovica Vasić, zove me Joca, imam sad ću 16, sam mjesec dana punim 16 godina, selo Piroman, svi znaju kako šta. Petrovica, Piroman, tako je. Ups, Stubline. Sve to, jedan kraj, sve to isto zajedno. A kada kažu Piroman, odmah se asocira na violinu i na najbolju violinistu, eto, koji nažalost nije s nama, Bobana Voza, to je tvoj rođeni stric, jel da? Tako je, to je Čaleta rođeni brat. Od tvojeg oca Zoke, isto koji isto svirao violinu, pa eto, i deda je tvoj svirao Boja. Jeste, to je, da kažemo, genetika, brate, genetika. Genetika, ti čim si se rodio, ste odmah dali violinu ili... Pa, nema cucla, brate, samo violina. Violinu, snađi se. E, si imao koleku u obliku violine? Ne sećam. Da te nasmevam. Kako si ti počeo da sviraš? Kako si primetio da je u stvari to tvoja ljubav i da hoćeš time da se baviš? Pa, ja sam već od malena kako sam ono video. I Čale odmah vidio da ja to mogu. Jel su ti tražili, izvini, ili su ti dali? Ako se sjeća. Ja sam sam krenuo. E pa to, eto je. To ja sam. Vidio si tatu. Uzeo nešto, zezao se i poslije vidio Čale, e ovaj može tamo ovamo. I krenuo, ovaj može krenuo da svira i uzeo sam da krenuo da svira. A te reci mi, jel te učio više eto i Boban ili Čale? Iskreno da kažem, nije me niko učio osim Čaleta. Čale? Tako. A što je ono samouki ili... Učio me malo nešto, ali posle tamo vamo i on, ja sam bio za Beč. U Austriji sam bio, on je bio dole u Srbiji, tako da... Ti si živio u inostranstvu, tako da, i sad si se vratio ovde. Sad malo ovde, pa opet tamo, sve tako. Ti si uglavnom ono samouk, vi ste, znači, porodično, svi ste samouci od dede ste krenuli i to je tako krenulo i nema boljih od vas. Tako je. Jesi li ti išao možda u muzičku školu, ne? Pa, razmišljam da li da idem sad. Znači ti još nisi išao u školu muzičku? Idem iz emisije. Ali moguće biti. Sad letos da vidim da krenem opet i malo muzičku. Ti u stvari pa šta ti možda predeš i profesionalno? Ne u školu ti ideš, brate, to ime si spisao s njima. Kao da ti ideš, tako. Da. Joco, ti si, to moram da te pitamo, ti si već počeo da radiš i svirke, koliko već dugo ideš profesionalno da sviraš, sve sa najboljim pevačima, muzičarima? Ima već, kako sam ovde u Srbiji, 3,5 godine, tako. I ovde sam stvarno sad krenuo pravo, ono... Ozbiljno da radiš. Ozbiljno, tako je. Šta ti kažu drugari iz škole? Šta da kažu? Ti si zvezda, ti si tamo... Pa, mogu ti reći da jesi zvezda. I svaka čast. Da li ti se nekad javi trema kad trebaš da nastupaš sa nekim pevačom koji je jako poznat? Ili je to prosto tebi tako prirodno da... Pa, navikao sam već, tako da... A ovo moći za 10 godina da jedeš živu desu. Ti si sa najboljim muzičarima na estradi našo, eto, svirao i s orkestrima i uvek ideš i to sam vidio i na Instagramu, pratimo i kad si bio u Zadruzi, eto, sa Goranom Todorovićem, našim, njegovim orkestrom, stvarno je bilo fenomenalno, ali svaki dan kad pogledam na YouTube-u, rastu bre pregledi, preko milion i nešto pregleda, ima baš taj snimak kad on svira, gde ga je Kristijan podigo na ramena. I kad si svirao, tad je bilo... Stvarno? Da. Čak i podigo ga i svirao je kad ga je podigo. Da, ima taj snimak. Daj, to mora da nađem sad. Šta su ti rekli ovako, reci mi, u školi, nastavnici, u drugari? Pa, ja sam se bio premestio u drugu školu i kako se zove, mene zove nastavnik, kaže, molim te, vrati se, trebaš mi za muziku, molim te, bez tebe nema ništa ovde, tamo. Ja gledam tamo, on posle, znači, bez mene nije bilo ništa u školi. Što se muzike tiče, jo? A da li ti svakodnevno vežbaš i dalje ili kako to... Pa i vežbam i društvo i sve... Da li postoji nešto što nisi mogao da osviraš ili kako to već ide u tom svetu? Pa, u početku tamo nešto ne može, mučiš se ovo ono i posto ga gledaš sve malo logički i sve može. A recimo, možda nam pomeneš neka imena, evo i da gledalci znaju od tih većih zvezda s kim si sve nastupao? Pa... S kim nije? S kim, pa... Da, dobro, ali da gledalci budu upućeni. Pa ima sa Darka. Dobro. Darkom Lazićem. Bekić. Sa svima skoro.
još cela strada, cela strada, da. Samo teca. Još teca. Još teca. A kaže mi ovaj, kada si učio da sviraš, ovaj, šta ti je najteže bilo prvo da naučiš? Kažu da je violin jedan od najtežih instrumenata, a tako mlad, jeste gledao si od tate, gledao si od strica? Normalno to svakako. Pa krenuo sam prvo nešto polako, kao nešto tamo, i kao od malena sam krenuo odmah nešto teže. Odmah najteže, kad to savladaš, to najteže? Tako je, tako je. To sam već ono naučio brzo i tako mi krenulo najbolje, da naučim teže. Meni sve što je lakše, teže. A što je teže, sve mi je lakše. Znači, kod tebi je obrnuto, ti si prvo naučio, ali ima neka numera da najviše voliš da sviraš od tvojeg pokojnog strica Bobana Voza, nešto što ono... Od njega ima svašta. Imaš neko, možeš neke kolce od njega da nam odsviraš? Pa može. Ajde, što... Može. Ajde, evo ja tamo našao sam klipa. Ali ubrzaj ga malo, imaš... Da se učita. 12-13, ajde. Ajmo, nego adorno. Ajde. Porodica, oša, eto, romanci kažemo Boban Voz, jel to on izmislio tako taj... Je, tako i po tome kad njegov... neko čuje violinu, taj deo ono zna da je ispiromana, po tome sam poznati, pa po toj slatkoći. Svako je. Svako zna. A kako to s prstima, brate, meni isto ništa... Pa može i sa čašom biti. Sve može, pa videli ste u zadruzi kako sve što... Sa čašom, da. Pa djeto sviruje sa čašom, sviruje sa nožem, što ime hoćeš? Pa daj, bre! Pa, stvarno ti kažem, pa, kao vidi. Pice. Si gledao film Opus, The Opus? Delo, mislim se zove. I to je mali dečaka koji je mnogo želeo da svira violinu i onda nije mogao, pogledaj. Nisam to gledao. Pogledaj, onako baš interesantan film. I onda je onako toliko vežbao i baš priča o tome koliko violinu treba osjetiti i ono baš imati to nešto u duši da možeš da sviraš violinu. E, ali ako se slažete da Savi ne bi osjetio hladnoću, da ga uključimo pa nek se tera kući. Savi ne. Dobro jutro. Ja, evo gledaj što mislite na mene. Jesi čuo? Halo, halo. Šta, tačno? Pa ovo smo rekli. Najavu. Čuo sam samo da ste izgovorili da se ne bi smrzao, pa da me uključite. To je jedino što sam čuo. Da, i da vratiš čizme... Ovo pre toga nisam. ...ovom Robin Hoodu. Šta se desi, šta se dešava? Pa u Knez Mihajlovoj sam, evo šta se dešava. Ostao sam malo duže na ovu priču za Nataliju. Pitanje je, da li znate sa kojim je glumcem bila, a recimo lako će biti, zato što će vam pomoći, neko je iz prijatelja? Pa, brate, ili Joey, ili Ross, ili Chandler je bi ga. Nemoj da zezaš. Pa neverovatno. Zamisli tri glumce i neko od njih trojice. Pa naravno da je neko od njih trojice, dečko. Znači, ko... Ross. Bila je sa Ross. Ross, jesu. Rekao sam pre tebe. E, lupila sam. Meni ti ne zna ni ko je. Bukvalno si izgovorio tih pred mene, da. Ross. Po intuiciji. Evo, to sam zaboravio. Znam da kolega gleda prijatelj upravo sad je nekim 643. epizodi je sve došao dotle. I onda, čisto da zna, eto, sa kim je Ross bio i da zapravo nije Ross baš tako, ono, mutavko kao što je u seriji, onako. Mada i on u seriji sa Jennifer Aniston, zapravo on je tu najveći šmeker na kraju ispade. Pa da, ali nekako je, brate, kilavi Radovan, ko naš prijatelj Perica, Peca. Pa nekako je, da, nekako je sav nikakav, a kao naš, kao ono, vole ga žene.
Kako je vreme na polju? Zato je tako... E, ceo sam kažem, u Beogradu osmica stepeni, verovali li ne. Uvek nekako taj broj, znači ne mogu da izgovorim normalno ni jednom zbog fička, on tu uvek sprema neku rimu, podlu i onda tako izgovaram osmica, znaš, kao stepeni je osmica. Ali ovaj... Jako je lepo u Beogradu, ima ljudi, da, popričat ćemo sa nekim, malo ćemo i o prijateljima da pričamo, malo ćemo i o nečem drugom. I o neprijateljima. Čujem i zapravo čuo sam dok ste pričali da, pričali ste o violini. Da. Samo sam to čuo. Da. Jako lep instrument violina, sjajan instrument, može sve, mnogi ne znaju, ali ja sam išao u muzičku školu, svirao sam violinu. Da. Obrvam. Tako da... Danas, nažalost, ne sviram jer sam zaboravio većinu stvari, ali... Je rekao da dođeš u studio da ti oca da violinu da odsviraš, to je što te čujemo. Dobro. Pa teško sada. Da ne mogu da uđe sad. Ja ne mogu ući unutra, ušao bih rao da popričam, ali nemamo dozvolu. Šta da vam kažem? Ali uživajte, čujemo se večeras. Pa neki izađu oni napolje. Pa neće da izlaze. Kažu, ne izlaze još uvek, tek večeras izlaze. Opa. Da. Večeras izlazimo malo, već smo se čuli sve, uredili smo mesto i način i količinu. Sve smo odradili. Nego da vam kažem ja nešto. Deluje da je tmurno napolje. Ako vidite nekog idu u ovom smeru... E, nije tmurno, možda sam ja malo. Ček, samo da nabacim osmeh. Ajde, bravo. Evo, bolje. Da li ćemo... Dobro jutro. Da li biste popričali sa nama malo? Jedno pitanje, dva, tri. Kuda ste se uputili? Zašto žurite? Kod notara. Kod notara? Okej, ozbiljne priče, nećemo. Hvala, divni ste. Radje tom čizmom. Za malo. Za malo da je pogodim ono nekom forum. Emotivno mislim da je pogodim, na to sam mislio. Ovo pričaju telefonom, nećemo da prekidamo. Prijatan razgovor vam želimo. Golube, idu teški dani, zima će, ostaćemo sami. Ostavi golupije na miru. Savinje, slušaj ovo, alo. Evo, ostavio sam ga. Slušaj ovo. Slušam. Nama je u gostima mlada Nada, koji već svira kao da ima 50 godina, mali oca Vasić, ima 16 godina i on može da svira violinu i sa čašom, i sa prstima, i sa nožem, i sa grejpfrutom. Pa mene zanima, da li bi ti došao u studio da on proba sa tvojom obrvom da svira? Ja bih rado pomogao i rado bih došao u studiju da upoznam mladog momka. Tako da, eto, mogu doći posle studiju, svratit ću, naravno, da ako i dalje bude bio tu, mi sad kad završimo... Ne smeš da sviraš violinu da ti se ne umrse dlake u žice. Strune. Pa nećemo valjda sad svi kolektivno tome, kolega, šta ste učinili? E, bolje skini gaće odmah, Vesna će smisli foru za sat i po. Ej, morat ću, ne znam kako da odložim ovu priču od lakama ovog jutra, samo sam. Dobro jutro, kako ste? Evo, odlično, kako ste vi? Odlično, kako se zovete? Ema. Ema, drago mi Ema. A gde smo se uputili? Mi nišli, malo. E, možete samo, moramo na doručak, da žurimo. Na doručak, evo, ja sam nešto od gladne ovog jutra. Samo jedno malo pitanje, jesi gledala prijatelja? Gledala sam. I ko ti je tu najzanimljiviji od ovih? Drugarica, ako možete samo nekako... Evo, sad ću i drugaricu da pitam, naravno, naravno. Evo, sad ću i drugaricu da pitam. Drugarice, da li si gledala prijatelje, drugarice? Divne ste prijateljice i drugarice. Ma ne, prosto, oduševljen sam. Ja sam preoduševljen. Preoduševljen. E ne, sad ću ja sa tobom da popričam, molim te. Neka. Evo, reci mi samo jedno pitanjce. Ne. Pre nego što mi pomeneš, evo i ti. Samo nju u kadru, samo nju. Nećeš i ti da se snimaš? Ne. Pa što, pa kako ovog jutra niko neće da se snima? Pa, taki ti je život. Pa dobro, da ti kažem ja nešto, razumem te sve. Prijatno, dobro jutro. Otmi i torbu. Bože. E, znaš da sam bukvalno sad da krenem da uzem, ali neću. Rekao, ajde, snima se. Ajde se pravi kao da otimaš torbu nekog gospođi, molim te, da tu hapsi. Da me uhapsi, pa da. To bi bilo idealno. Pa svirao sam violinu, pa malo da sviram klavir. Uzmi pa ga vrati, reci da si se šalio. Kad već nećeš violinu, idi sviraj klavir, vrati. Moram da vam ispričam samo to, evo, kad smo već kod toga. Jednom trenutku dok sam radio časove ranije, pre same korone,
bilijar bar, jedan tu, i mi seli svi sa, posle časova, učenici moji, gađamo onaj pikado i učenica je sela na sto od bilijara i iza na stolu mobilni telefon. A tu prolaze svi živi, ono, gužva, ja gledam, rekao, sad ću da uzmem telefon, čisto da naučim pameti, rekao da ne ostavlja telefon iza sebe, može svako da je uzme, ja uzmem telefon, stavim u džep, ništa, prođe 5 minuta, ništa, 10 minuta, ništa. Ja se zaboravim, odem da kupim, da jedem, vraćam se ja unutra, oni svi tu nešto traže, traže. Rekao, aha, e, neka traži. Priđe on joj, Elija, gde ti telefon? Ona vadi, kaže, evo ga, što? Ja sam ukrao telefon, mislim, ukrao. Nekoj devojci koja je bila tu pored, nema veze s nama. Ljudi, ja vam ne mogu da opišem. Ej, i u trenutku zvoni, one zovu. Alo, one zovu i ja ovako iz džepa vadim i zvoni, telefon. Ja rekao, ja sam teo da napravim foru, ne. Znači, nije bilo šanse da se izvučem i, i da, i tako. Bilo je jako aprijatno, što bi rekli. Nemojte to pokušavati kod kuće, ni u bilijar baru. E, po, Sabine, to je moj pokušaj, Sabine, stani, kraće. stani. Ponovi još jednom da Pešćeška skapira. Ne, rekao, da li je to vic i da li je gotov? Da znam kada se nasmejem. Ja ću, Sabine, da počneš da se smijem. Znači, čim ti počneš da pričaš, da, znaš, da eto prosto ispratim cijelu situaciju. Ne, pa sve vreme ćemo sa osmehom u licu da budemo, to je najbitnije. Ovo da. Ostalo nije ni bitno. E. I šta je bilo s tim telefonom? Šalim se. Ajde, kreni vamo, ništa, brate. Ništa, devojka je onako uzela telefon i pogleda me čudno. Mnogo si bio simpatičan da ti nije poverovao da se šalim. Ne, ne, uzela je telefon i šutnula te u Grinić. Ajde, dođi vamo. Dođi u studio, inače. Najčudniji način da devojci uzmete telefon. Dolazim. Ajde. Ajde. Evo, da Joca proba sa obrom da otvira. Ajde. Da. To je bio naš drugar Savin, eto malo nas je... Joca je u šoku. Joca, jesi ga razumeo nešto? Ajde mi... Da nama Joca odmah. Ajde neko otviraju, tamo su čita klip pa da pustimo. Ajde Joca, še numero, molim te, čujemo nešto za dušu našu. Ja sam zamislio, izvinjam se, ja sam zamislio da sam kod babe i dede na selu, brate, ovako da blejem u šumu, da mezim, brate, ovako uživam. Kunim se. Evo, Joca, kažem sam, evo, dok Filip, Fičio, kad se očita... Vikendica, da sam na vikendici, da ovako sedim i da mi ide ovo i, brate, u život. I rakica, onako, i mezetluk, nako sa ukusom. Čuti, smorio se. I Joca, i Goranča. A dok čita taj snimak, eto, Joco, možda nam kažeš, se sad ide u školu, ali idete sad u školu, kakvi su sad? Sad preko online, tamo vamo nešto... Ma sad ne moraš da ideš u knjige, brate. Teo malo u školu, teo online, nešto...
Jesi rekao drugarima da ideš da gostuješ u emisiji? Jesam. Ali te gledaju. Danas svi televizor... Majko, pozdrav je razrednu. Pozdrav. Evo, pozdrav i tvoje drugare. Pozdrav za razrednu, sve petice do kraja, odmah mu zaključite. Kakva škola, aj, dosta. Tako je, pozdrav za sve iz drugare i škole, tako. A da li voliš da sviraš još neki instrument pored violine? Volim i klavir. To je klavijature, to obožava. A jel se dešava ono kad, na primjer, sediš tako i dođu ti komši ili neko od familije i kao, aj nešto nam zasvira, aj samo malo, aj. To svaki dan se dešava. Svaki dan, pa ja bi da terala iskreno. To je svaki dan kod mene. Tako je. Da, ono kao, aj samo malo, pa onda sat vremena svira i oca. A sad i oca, ali ima posla, radite, imali svirke? Sad malo. Pa malo je dobro ovo. Zimsko doba, to je svakako. I pauza, ovako svaki dan. Pa sad posle emisije, veruj mi. A si mi još da emisije, bro. Evo, možda pozdraviš i tvog tatu Zoke, on je ovdje pored nas, eto i uživa. Pozdrav, pozdrav. Tata ide stalno s tobom, uz bratu tate. On je tvoja podrška. Sutra, Beč, tamo ovo, ide stranstvo, non stop. Svuda idete. Sad. Eto, čuli. Tvoj čale se zove ko moj čale, isto. A reci mi pevanje, da li voliš da pevaš ili ne? E, pa što, ali krenuo sam bio da pevam, nisam ni svirao violinu. To mi je bio prvo. I posle tamo vamo krenuo da pevam i posle uzao violinu i više mi išlo to violinu. To ovdje krvi, eto da. Tako je. A imaš nekog omiljenog onog pevača ili neki sad stil? Da li ti sviđa ova moderna muzika ovo sad? Pa to slušam non stop, to je sad. Moderno ovo? Pa to, vrk, šta? Da. Koga najviše možda slušaš? Pa normalno koju slušam Džala Bratovi, Buba Koreli i to. Cobi i to. Pa da, zato što mi ličiš na to da... Zašto njih nešto dociraš? Zato što mi ličiš da voliš taj stil. Bilo bi dobro da nešto... Je, zamislite da uzmeš na violini, brate, Cobija ili tako nešto. Ja sam ga odmah pitala kad ti ušao da li znaš Zlatno dete. To znam, to. Jaža. Znaš Zlatno dete? To, mahto, znam, da. Ovo je oči znam. Ovaj rok je stalo za Cobija, čisto da ga ispošta. Bilo je to proleće, ja sam ovaj klip spremio, sad režija, ako se spremi... Pola minuta, samo minu da vidimo, eto to. Da. E, ima 1.300.000 pregleda. I možda kaže da si bio u Zadrus. Da. To. Ti si najmlađi učin. Ti si najmlađi učin. Da, dobro, da kažem. Čekaj. To radi Bor. Da. Tako je. Kralje. Jel hoće, može se pustiti to ili... Čekaj, šta... Ajde, ako to učitava, Goranče, to ti isto nastupaš sa malim jocom, to možeš nešto da nam kažeš kako je to nastupati sam, tako, jednom od najmlađih tvojih kolega. Znate šta, šta da vam kažem, prvo, dobro jutro svima u studiju, ajde se čekaj, ovako nismo ti sada, rekli, tek sad ti kažem. Da se uključim, da. Pa da, pošto dobro sam jutro. Sada progovorio, šta je, joca, mali joca, kako je to mi to da kažem, međusobno njega zovemo, znate šta, to je Božji dar. Dete koje, sada već i dečkić, da kažem, koje je stvarno ovaj, u samom vrhu violine, glupo je sada da nešto akcentujem, da merimo na koje poziciji, ali to je sam vrh, znači prva klasa, i to je nešto što ne može da se nauči. To je dar od Boga. Goran je Goran. Goran je Goran, tako. Ovo je tako da, šta reći? Znači, eto, odazvao sam se normalno pozivu, i vama, i njemu, i... Ti si svirao ovdje kod nas i za Božić. Jeste, bili smo, jeste i za Božić. Odlična emisija, super je bilo. Šta reći o Joci, mislim, to suvišno je komentarisati. Ti si svirao sa njegovim pokojnim stricom Bobanom? Jesam. Ali možeš da uporediš to, mislim, da kažeš kako... Da je to napraviš neku paralelu, nešto? Pa, nisam poznavao pokojnog Bobana voza sa 16 godina njegovih. Ali, mislim... To je već nešto što je, da kažem... Ali može i oca da ga prestigne, da kažem? Pa može. Može. Naravno, što da ne, to je njegov stric. To su geni, jednostavno, Boban vozi je, da kažem, oličje violine. Šta reći, mislim, ne znam kako ja sada da to opet i kao harmonikaš da kažem, ali on je jedna epoha. Mislim, šta reći o tome i normalno i oca je tu da to sve proprati, nastavi i da
još bolje, da. Još bolje donese, što kažeš. Blago njemu, on je nasledio gene, ja sam nasledio de gene. Pa... E, režija, ako se očete ovo ili da, mislim... Evo imamo i klip sa, sa Kristijanom, pozdrav za Kristijana. Evo sad puštam play, vi ga bacite na vamo ekran. Oduševljenje svih zadrugara, ali i Bora posebno. Bora je pobesteo. E, vrate, ja čujem piroman violinu, eto, i ocu malog. Ja sam oduševljen, ja sam i ocu, i oca i Goran su svirali na nekim mojim numerama, nekim obradama, stvarno. I na špici za radio Amneziju i oca svirao. E, tako da, ovaj, ja sam, ja njih obožavam, tako da, hvala njegovom Čaletu, Zoki, Zoki. Hvala, ljubite, Zoki, bravo, napravio si čudo. Napravio si čudo od deteta. Ne se dobro što tebe. Ako Maturu će, Maturu od malena zovu Matora, tebe će mali i oca da zovu i kad budeš imao... I 20 godina. I 50. Brate, on je, evo, koliko se tada imao godina? 15, 14? 14. I koliko se promenio za godinu, da? On je do 14. 15. doživeo burazeru, ko ja do 30. je, treće. Možda nisi još. A zovu ga mali. Aj se menjamo je. Nema, brate mi. Nit moraš u školu, nit da učiš, nit bilo šta, brate. Dobro, u školu mora. Sve petice razreda, molim vas. Mora, u školu, pusti ti šta on priča, to zbog neki drugi, ti si talentov. Pa kakva škola, šta ti škola, bre? Ej, bre, imaš talent. Ostavi dete, treba da ide. Ma, tek ide još ovu godinu i posle nemoj ni da ideš više. Kakva škola? Sada to završavamo. Osmi raz. Tako je. Osmi raz, šta će ti srednja, ti već imaš srednju. Joca, kaži mi, je li ima bakšiša? Jelena, uvek isto pitanje. Uvek isto pitanje, zato što vidim, ja ne znam kakav je tvoj osjećaj kad vidiš oduševljenje ljudi kad se ti pojaviš i kad ovako zasviraš. Evo vidimo ovde Bora koji viče, verujem da tako i na svim proslavama, svadbama, da ljudi kad tebe ugledaju, prvo vide jedno dete koje, znaš, i onda to dete tako pocepa sa violinom da ne znam, dok se udaš sve što imaš, skineš sat, telefon, evo ti sve, samo mi odsvira još jednu pesmu. Evo, nešto mene zanima, evo stavim palo na pamet. Su kontrabas, violončelo i violina u srostu kao nešto ili su u razdari od tetke, strica je, kako to ide? Sve to pomešano, isto violina, sve to... Jesi probao sviraš violu ili violončelo? Jesam, violu sam probao, to je sa još jednom žicu, koja ima C žicu. Jer je teže svirati to ili... To je više za pratnju, za... za tako nešto... A violina, ovo što ti sviraš, to je solo violina. Tako je. Kad se kontrabas, mene kontrabas te ovako zanima zato što je glomazan. Od koje godine on može da se svira? To je od... Ti bi mogla i ćeš ti to nikad da sviraš zato što stvarno neće da rasteš. E, kako ću udariti pogačom posle emisije? Ja moram i odsuda te pitam... Ti imali ti kontrabas. Moram i odsuda pitam, da li si nekad svirao nekoj devojčici simpatije onako na uce i to? Da, neku serenadu. Mogu da kažem, prekjuče sam svirao u Jagodini. Nekoj devojčici? Da. Opa, Đurđo, potrebno tvoj simpatiji neko. Ne, ne znam ko je. A ne, si svirao ti svoje voljno ovako van svirke. E, pobratio si sad, čuješ, sad si njoj brati možda vidio. Da se udvaraš, da se udvaraš. Da se udvaraš. Ajde malo. Ne kažu ništa, bre. A ne, nemojte ga vidim što se pustio. Stanite, pa nije se pustio, evo priča, pustio se. I kaže oni meni sviraj, mi sviraj, kažem dobro, meni glupo, razumeš, roditelji tu svi. A dobro, zaljubila se, imaš devojku sad? A ona ti kaže sviraj mi, sviraj mi. Opasna. To tako, ja kažem, sad glupo, razumeš, ona kao sviraj mi, molim te, ona mi igra, tamo igra. A šta im sviraš, ladno? Šitaj tamo. Da nešto ko laganije i tako to.
Orientale, igraješ, orientale. Tako je, a zašto mi znamen imao za bakšiš, sad izvini, ja moram da te pitam, šta uradiš ti parama, kupiš tebi nešto onako, pa, i kad troši. Si bio manje možda i čak i, ja ne znam, igračke, jer ti si, ne znam, od koje godine počeo sviraš da dobiješ bakšiš. Igračke su zreli od mene. Ne, ali sada, da li podeliš sa porodicom ili onako voliš da kupiš tebi nešto? Pa, sve pare što zarađujem, dajem ko Kevi Ćaleta, ali smijem da trošim kako mogu. E, to pa lepo, baš lepo. Časim se gare nešto, kupiš im užinu neku. Tako je, sve uvijek. Non stop, svaka svirka, posle idemo, brat, časti tamo, ovo i sve to. Ja, već kako je to lepo. Eto, i od sobi mogo bi za kraj do sviranja tvog da nam nešto za kraj, nešto da nas oduševiš za kraj, nešto iz svojih srca, da nam ociraš šta hoćeš i da uživamo, evo. I polako da se pozdravljamo. Ha, ajmo. 1, 2, 3, i... Sa Vasić, eto, da kažemo... Stvarno zlatno dete. Zlatno dete. I naš Goran Todorović koji je ovdje uvijek sa nama. I pozdrav, hvala. Gorane, za tvoj orkestar. Hvala što si došao. Hvala na poziv. Joco, evo za kraj, koga želiš da pozdraviš? Pa pozdravim sve moje drugare koji me gledaju. Devojku reku. Spatio sad malo, ajde. Reku devojku. Devojke, pa to svakako to stoji. Razredno. Kaj je, Jelena, kao razredno? Razredno ćeš, razredno. Razredno. Razredno komčinice. Nećeš, nisi dobar s njom. Nemoj, molim te. Niste dobar. Eto, to su bili Goran Todorović i Jovica Vasić. Mi idemo sada na pregled noći.